Mene više od sporta ništa ne interesuje. Šta gledaš, samo opuštenu muziku? Muziku ili neki film na O2 Filmove, gledam. da. Znači, Šta od si gledao sporta noćas? se nisam ja Da. odvojio. Ja volim sport. Da. Drugi su me odvojili od Ok, sporta. razumem. Šta si gledao noćas od programa? Menjao sam kanale, vidim svuda narodna muzika, narodna muzika, ova novo komponovana muzika, Da. to me ne interesuje, praktično ništa nisam gledao. Kada si zaspao? Oko dva, Dobro. pola tri. Dočekao si Novu godinu. Da, gledao sam film jedan na O2, oko pola 12 je počeo i njega sam Da. dogledao do 2 sata. Tomanoviću, E, tako. pozdravljam te, hoćeš da me ispratiš? Hoću, pa Ajde. kako da ne, hvala puno, zahvali se gospođi Ani i pozdravi puno Ali ovako tu kad staneš na vrata kao pravi gazda. Ajde, Ćer čao. Ivu puno Živjeli. pozdraviti i tako želim. Svako Važi. dobro vam želim sve najbolje u novoj godini Ćao. i sve Da smo živi i zdravi. da smo živi zdravi. Ćao.